trava, ono, baš visoko i sve, onda bi samo ovako glava se malo lukalo kada se trči, a u stvari svi bi stali na mjestu, odcupaju na mjestu i to ovako trese glava kao da trčimo, ili bi otišli iza ove velike staje ili nečega i onda tu i nakon jedno 15 minuta ako bi se našla neka voda i to malo onako proliješ sa vodom. I ono jedna situacija kad sam tu sa krivo, kaže Marko, reci kad oni prođu, ali kaže, molim te zvizni, ali nemoj da vičeš. Kažem ja, okej, okay, bivat sreću ti, ja kažem, ne, nemoj da govoriš, nego zvizni, razumiješ? Vrlo često sam govorio, e momci, sad je večera završena, dobro smo, bili ste dobri, dobro smo uradili, nagrađuju vas, večera ste slobodni, možete šta god hoćete da radite. Možete idete gdje hoćete i tako dalje. Mi nećemo, daj molim te trenim. Kari, ajde da se dogovorim, ajmo da treniramo, pusti na slobodno popodne, ne znamo šta ćemo sa sobom.